Dobro jutro, deco. Budimo vas pričama iz romana Quo Vadis Kurt, Erlenda Lua. Dette er Kurt. Ovo je Kurt. U prethodnoj epizodi slušali ste. Jeste li vi stvarno lekari? Naravno da jesmo, odgovara Kurt. Zar ne vidite naše bele mantile? Imao sam prilike da čujem da samo lepite flastere i zato sam pomislio da vi uopšte niste lekari. Jer samo da znate, uopšte nije dozvoljeno da se pretvarate da ste lekari ako to niste. To čak može da bude i opasno po pacijente. How do you do? Sljedećeg jutra Kurt gradi stub visok 5 metara, na čiji vrh postavlja platformu. Smešta ga u dvorište i odlučuje da će da sedi na njemu danonoćno sve dok ne dođe do odgovora kako da provede ostatak svog života. Opet neka fiks ideja, kaže Annelise. Nema mi druge kad mi već ovoliko loše ide, kaže Kurt. Jadničak, kaže Annelise. Znaš da te ja svejedno volim. Ne moraš da budeš svetski šampion ili bilo što slično. Dovoljno je da budeš svoj. Videćemo, kaže Kurt i penje se na vrh stuba i seda. Odatle može da vidi nadaleko i naširoko. Vidi fjord i mnoštvo kuća, a osim toga vidi se i Budov vrtić. Nekoliko puta dnevno Annelise stavlja malo hrane i pića na poslužavnik koji Kurt podiže na svoju platformu, a kasnije ga ponovo spušta. Inače on samo sedi tamo, ćuti i razmišlja. Prolazi nekoliko nedelja, a Kurt samo sedi li, sedi. I na kiši, i na suncu. Razmišlja i razmišlja. Hoćeš li uskoro da siđeš? Pitaju Bud, mali Kurt i Helena naizmenično. Ne još uvek, odgovara Kurt. Hoćeš da probaš novi gazirani sok? Pita mali Kurt. Malo gaziranog soka ne može da škodi, kaže Kurt. Ali kada ga je probao, uopšte mu se nije svidio. Nije mi jasno kako možeš da piješ ovaj bućkoriš, kaže on malom Kurtu. Gazirani sok je zakon, kaže mali Kurt. Da! Nastavit će se. Tekst prevele Ana Poljaković i Bojana Maksimović. Ovoga jutra budili su vas član dečje dramske grupe Radio Beograda Vuk Rokić i glumci Dobrila Ilić i Mića Milovanov. Režija Aleksandra Urošević. Urednik Vesna Ćorović-Butrić.